Vanja, dobro jutro. Dobro jutro tebi, dobro jutro svim našim gledalcima. Jeste, mi smo u galeriji Čedomir Krstić. Ovde se dešava nešto iza naših leđa, poslednje pripreme za večerašnju izložbu, a mi razgovaramo sa direktorkom Radmilom Vlatković. Lepo si ti rekla, izložba slika iz privatne kolekcije magistra Antonija Miloševića. Dobro jutro i hvala što govorite sa našim. Dobro jutro svim gledalcima. Ajde da najavimo, kažem, mladi kolega ovde priprema izložbu, o čemu se radi, šta će Piroćanci moći da vide, ne samo Piroćanci, naravno. U toku su pripreme za izložbu iz privatne zbirke magistra Antonija Miloševića. Ove godine pokrećemo praktično serijal izložbi koje će se odnositi na privatne zbirke. Kolekcionarstvo i zadužbinarstvo nije nova stvar u istoriji umetnosti i mislim da je to jedna dobra stvar da se otprilike i napravi evidencija gde i kako se nalaze određene zbirke. Naravno, ovo je privatna zbirka. Neko će reći pa ja imam veći broj slika i tako, ali upravo je ovo prilika da se pokaže, pa ćemo jednom godišnje pokušati da predstavimo privatne zbirke naših sugrađana. Dakle, ovo je jedna zbirka od 30 radova, onih ima još, ali mi smo eto napravili neki izbor. I imat ćemo prilike da vidimo neke autore koji su već izlagali ovde u galeriji Čedomir Krstić, koji su praktično njegovi lični prijatelji, kolege sa kojima je on boravio na kolonijama, susretao se, to su njegove kolege sa akademije. I eto tako u nekim razmenama on je došao do određenih slika, ima tu i njegovih portreta, portret koji je radio Čedomir Krstić, Miroslav Anđelković, ima dosta pejzaža, dakle različiti su motivi, različite tehnike, imamo slike u ulju, ima grafika, crteža, batik, radovike sa Marđije, ima dakle različitih tehnika i pravi doživlje sigurno neće izostati. Ja mogu samo da pomenem koji su od autora, pored braće Miodraga i Miroslava Anđelkovića, imamo ovde i Miroslava Živkovića, Naivca, imamo Biljanu Vuković koja je u dobrom delu zastupljena sa grafikama, tu je Pavle Nasković, Vasilije Perevalov sa skulpturama, dakle, Časlav Colić neizbežno, naravno, sa kopijom freske, otprilike Radojka Samardžija sa batikom i otprilike 30 ovih radova. Nadam se da će naša publika uživati. Verujem, ovog leta zaista izuzetne izložbe, nešto kasnije ćemo reći o tome, kada je otvaranje, ko će ovde govoriti. Otvaranje je zakazano za 19 sati, ja ću upoznati publiku sa materijalom, a očekujemo i goste sa strane, dakle, oni čiji su radovi tu kao što su braća Miodrag i Miroslav Anđelković, možda će doći i Čivi, očekujemo dakle goste, još uvek nisu potvrdili ko će sve biti, ali ja se nadam da ćemo imati lepo druženje večeras. Pravi umetnički doživlje i razgovor sa umetnicima. Svakako, to je prilika da se otprilike i razmene neka iskustva, da se čuju neke nove stvari i upravo zato i galerija služi. Meni kao lajku ovo dođe zaista kao sjajna nova ideja, vidim po Srbiji se promoviše legatorstvo, pozivaju se ljudi da pomažu galerije, mi s tim nemamo problema, a evo, ovo zaista može da bude interesantno ove privatne kolekcije. Pa svakako tu mogu da se nađu zaista izvanredna dela, s obzirom da galerije i muzeje nisu u prilici da vrše otkup, trenutno nije takva situacija, i onda se u privatnim zbirkama nađu izvanredna dela i ovo je prilika da se nekad, da se napravi evidencija, što je po meni jako značajno. Ja sam svojevremeno radila popis umetničkih dela na nivou grada što se tiče radnih organizacija, ali o privatnim zbirkama nemamo evidenciju i ovo je sada prilika da se napravi jedna sistematizacija.
izuzetno vredni. Pitao sam ovde u prolazu, ne slučajno, da li ste bili na odmoru, zaista nekoliko sjajnih izložba tokom ovog leta, što je ono što nas dalje očekuje? Pa svakako bogata jesen. Nakon izložbe iz privatne zbirke Antonija Miloševića imamo Nebojšu Petrovića sa akvarelima. On će malo nas vratiti na neke morske pejzaže i Mediteraneo. Iza toga imamo izvršca mladog autora Miloška Liški. Onda imamo vrlo značajno trijenale, međunarodno trijenale grafike. Biljana Vuković je organizator jedne takve smotre. Imaćemo prilike da vidimo zaista izvanredne grafičare čitave Evrope i to je naša privilegija. A iza toga kreću i godišnje izložbe Društva likovnih amatera, dakle nove art scene, Društva likovnih umetnika i pedagoga. Desit će se i izložba povodom obeležavanja 100 godina od Velikog rata. To je nešto vanredno, ali dakle i galerija se uključuje u ovaj program. Sjajno. Ovo se, direktorka, nismo dogovarali, ali znam da nema zabranjenih tema. Šta je bilo sa onim proširenjem galerije? Vidim ovaj portret Čedomira Krstića, pa se setim i tog legata. Šta će biti sa prostornim problemima, da kažem, pod znacima navoda? Meni to još uvijek nije poznato. Naravno, zahtev postoji, potreba ogromna postoji. Mi smo imali letos veliki broj slika. Snebivali smo se s tim gde ćemo, kako smestiti da ne oštetimo nešto. Onda smo se trudili da odmah vršimo distribuciju, da vraćamo radove upravo zbog toga. I nadam se da će lokalna samouprava zaista nešto naći, neko rešenje, s obzirom da imamo u najavi, evo, juče sam imala jednu potvrdu da ćemo dobiti još jedan legat Slobodana Sotirova, akademskog slikara koji je nažalost umro, i naredne godine ćemo imati njegovu retrospektivnu izložbu i za te izložbe ostaće još jedan legat. I naravno, tu je Branko Manojlović, očekujemo Časlava Colića, bit će dosta toga i pokrećemo od naredne godine otkup slika za popunu fonda. Tako da će to sve učiniti da mi u ovom momentu imamo preko 200 slika u fondu, ali šta dalje, to ćemo videti. Eto, čujem da počinje rekonstrukcija doma vojske, pa se nadam da ćete dobiti i vi neki svoj kutak, da je upravo namenjen ustanovama kulture. Samo da još jednom ponovimo, večeras otvaranje. Otvaranje je u 19 sati i eto, pozivamo publiku da bude prisutna. Biće to doživljaj, s obzirom da će biti i učesnici kao gosti. Hvala najlepše. Vanja, čula si ti, čuli su naši gledoci, po onome što ja vidim, kažem, nisam ekspert, ali imaće šta da vide ljubitelji umetnosti, eto, moći će da se druže sa nekim od slikara, sa autorima ovih radova. Poziv je otvoren, Galerija Čedomir Krstić, večeras u 19 sati. Studio.